Izgubljeni dani. Kad si me poljubila, sve šećerane sveta isturile su belu zastavu i srce moje skočilo u dalj. Hoću uvek da se igram tebe. Priznao ti u prvom branju zvezda, bio sam gitara što skuplja prašinu, dok me u naručje nisi uzela. Mali sam dok ne porastem u tebi i crveniji nego ruska zastava, verao se po tvojim glavoboljama. Ne pitam te to ja koliko si ih imala, to provincija bunca u meni. Vidiš, dobro je ne znati šta je velika sreća, ja bih joj odmah našao manu. Tužno je nevinost izgubiti sanjajući Bukovskog. To je radost oblaka koji je jednom zaklonio sunce. Divno je što su nas našli izgubljeni dani. Kako bi znala da je Agnješka divna devojka, miriše na život i prevodi me na poljski. Ko bi ti rekao da je ključaonica mera za oko, a prozor za radoznalost, i da sam u tvojim tužnim pogledima gledao svoju umrlicu. Još je zemljina teža uslovljena snagom tvojih milovanja, samo se o tome ćuti. Kao što nikome ne pričam, da tople vetrove krijem među slikama žutim. Divno je što su nas našli izgubljeni dani. Doneo sam ti haljinu sašivenu od ćutanja, navlačim zavese i čekam.